taj zalogaj, znači, primili, jer to je težak posao, čestitam njima i ministarstvu, recimo, jer su rešili da to ponovo rade. Ja sam radio od 2000. do 2007. 8. godine u savjetovalištu, znači, to je bio drugačiji način rada, jedan lekar je radio i jedna sestra, evidencija je bila mnogo bolja nego danas kad imamo taj informacioni sistem doma zdravlja, mada može iz njega da se izvadi, samo tu bi trebalo neko da preuzme neke obaveze. Rad će biti sličan će biti i mi nismo imali mnogo tehničkih pomagala ovde, ja mislim da ovde treba opremiti još bolje savjetovalište, trebalo bi država da malo više uloži, mislim da oni samo većinom se deklarativno izjašnjavaju, a treba ulažiti jer to je ozbiljna bolest, znači to je sad preti pandemija, skoro svaki deseti je već u populaciji, može biti oboleo od šećerne bolesti. Kao što koleginica reče, prilikom prvog momenta postavljanja dijagnoze, često puta pacijent je 7 do 12 godina prethodno imao neke komplikacije, znači on je mogao biti mnogo ranije detektovan. Tako da kolege će imati sigurno obaveze velike. Nadam se da će kolege, svi izabrani lekari, prihvatiti taj način rada. Možda je malo komplikovan, ali nije loše da se proba, jer komplikacije, kad je naše savjetovalište bilo prvi put otvoreno, bolnički lekari su rekli da su komplikacije akutne i hronične znatno bile smanjene za te 7 godine kad sam radio, tako da nadam se da će biti i ovo rešenje, bilo kakvo rešenje, treba početi nekako. Jer ipak bolest je ozbiljna, komplikacije su velike, troškovi lečenja su velike za amputacije, niko ne vodi računa koliko košta jedna amputacija, koliko košta, znači oko izgubeno, bubreg izgubljen, a toga imamo sve češće kod te bolesti, tako da čestitam ja i da neki zdrže na tom poslu, jer to je veoma značajno za celo društvo.